dobrodošli ljubitelji zabave, kladionice, razonode, okretnih igara, idemo. Neizvesnosti. Nikad ne ću bude 2 ili 3. Pa prošli put 4, a? Najbolji oktobar do sad, 4 od 6. Opet nije to to čemu smo se nadali kad smo pravili ovu rubriku. Ja sam mislio kad smo mi pravili. Mi ćemo u trećem kutku ovdje dve kade namontirati, napuniti ih parama i onda dakle, ovako, sam tu mi šešir tu cigara. Da, baš se nije razvilo u tom smjeru. Da. Više se razvilo u smjeru, sad moramo pogoditi da platim informatiku. Šta, sad moram da mi ne seku jaja. Da, ne mogu ti isključiti informatiku. Da. Mogu mi struju. Moraš na vreme da razmišljaš kad tako gađaš. Normalno. Bože moj, može informatika čekati. Pa može. Za naših 4 od 6 najboljih u oktobru... To smo se žilžili do nekog 65. minuta. Ne, pa ne, to je Kecko falio jedan gol, 3 plusu. A meni je Torki pobedio Absolute u gostima. A dobro, nije, Bogdan ga je dao u 95. kojem, razumiješ, to je meni bio... A meni je Torki pobedio... Kako da nisu već dovoljno ukopani, još ja moram, jel? Meni je ovaj Torki pobedio Absolute. Eto, ako to trebalo desiti, nek padne. Nek padnem da Torki opstane. Volim pomoći malim klubovima. Maxbet nas je nagradio za dobro gađanje sa polovično dobrom listom. Dakle, toliko smo gađali, takva je lista. Ovaj deo liste je fantastičan. Konačno, engleski futbol, lunchtime. Ovaj deo je ono na čizmi, isto futbal. Al progurat ćemo jedno na naslovnu derbi nižih liga. Ne zvali se mi engleski futbal. Znam čovjeka koji je pravio ovu listu, koji je napravio ovu listu. Ne znam što je stavio ovu baš zanimljivu ligu što se igra na Apeninskom poluostrovu. Ne znam što će biti prvak Juventus ili Juventus. Će biti Juventus 15 pojena razigra s 20 pojena. Da, oni iz Kendike pa kreću. Da, nema veze. Kalčopoli. Bitno je da nam vešte. Ne, morat ćemo. Više ako se nismo sjetili za ovaj vikend, možda da smo stavili ovaj derbi Birminghama. Nešto ćemo smisliti za jedan put. Jednom ljudi, ćemo se iznenaditi. Ljudi vole Matić kao naš u Manchesteru, Manchester, Tottenham. A da, mislim... Ne kažem da nije dobra utakmica, gledat ću sigurno. Morate razumjeti, lista se pravi za šire narodne mase. Tako je. A pred mene je bio bejzbol. Slavno je. Objasni mi to, Magde. Šta god da krenemo da objašnjamo neologiju, razumeš, jevi ga. Uglavnom, nedelja u jedan derbi Birminghama, ali onaj najljući, Birmingham da. City, Aston Villa. Baš sam rekao, Kecko, bilo bi lepo da Harry Redknapp vodi Birmingham i Steve Bruce Aston Villa, da gori naslovna strana. Da. Ali pošto Harry je otišao, Bruce će sam, neće sam naslovnu, ali svakako tu utakmicu ćete moći da pogađate kod nas. Da. Nije prvog gola. Tako je. Koji je ovo? Oktobar 7, ja mislim. Da, tako nešto. Pa red, ja pogodimo jednom sve i u oktobru. Jesno. Jebem te, mila pizdo. Ajde, obriši samo. Ja ću da vam moj prvi par dok ti to... Našli smo 6 parova, kvota 49, skoro 49 žena da me vole. Ovako. Ja sam imao Premier ligu i Championship, uzeo Kecko ligu 1, ligu 2, tako da kao da smo se... Da, raznovrsnost je prisutna, tim bolje imamo veće šanse da pogodimo, to jest manje su nam šanse da promašimo sve. Da. Evo, moj prvi par je Arsenal, Swansea, Kec i od 2 do 5, 1-6. Nadoknadio sam ovu malo manju kvotu, sam nadoknadio s jednim drugim parom gdje mi je veća, samo da objasnim, mislim... Uvijek se uzbudim kad mi je kada kvota me kladionici pričao, lete mi sve. Da, nestrpljivost. Da. Prospeš. Da. Hoću reći, Arsenal dobija te kući 2-0 VBA, 2-0 Birmingham, Brighton, tako da Swansea očekujem da isto lako otvore i pobede, čini se da Ozil i Alexis se vraćaju u formu, naročito mi je drago da Alexis je ostavio do kraja, valjda je i Wenger hteo da da gol da bi krenuo, ono, provalio sezonu. Super je to uradio, Alexis super gol je dao. Mislim da će da grize. Ozil je bio fantastičan, Ramsey je bio fantastičan protiv Evertona. Vidjet ćemo koliko je to do Evertona, ali mislim da Swansea tu nema šta da traži, će biti jedno 3-0 za Arsenal. Pa dobro, da treba da se ono takve utakmice rešava. Pa i za sad kući dobro ove godine, sve s toga. Izgleda.
Moj prvi par, primio sam neke kritike na YouTube-u da sam smorio više s 3 plusevima. Ne mogu da kažem da ne razumem, ali šta sad, da idem protiv sebe, kad ja znam da ću ja ovo igrati, razumiješ, da ja samo to igram. Da će to doći. I uzmi sad pa me jebi, ali ja samo to igram. Nisam ako neki igram Catch 2 do 5. Kad igram to, volim, jebi ga, uzmi pa me jebi, ne znam, eto, vole. Dobro, šta ima veze igrati? I da se pravi, da sam kao šupičku mate. Moj prvi par. Dakle, dva, iz Lige 2 sam uzajde prvi neka bude, iako sam se za njega posljednjeg odlučio, ali neki deo, pošto je Liga 2 mezimica. Vikom, Cheltenham, 3+, 1-8 kota, očekujem zanimljivu utakmicu, Cheltenham je na zadnjim, čitajte naše najave nižih liga, Stefan to stvarno majestralno radi, to mi je jedno od najzanimljivijih štiva kod nas. Uglavnom, Cheltenham je, po njegovim rečima, na posljednji ne znam koliko utakmica dao gol, Gary Johnson ih je baš dosta podigao, a za Vikom se zna da od početka sezone su ekipa koja daje dosta golova. Dosta je tu primetna razlika kada je Akinfenva u timu. Malo je to, kažem, čudno, pošto on ima 35 godina i 135 kila, ali eto, očigledno im radi posao. 105, baš smo tražili na poslu. Da. Baš smo radili na poslu, kao pa gdje radiš, u Vinče, ono kao. Uglavnom, očekujem ovdje golove, čak ću igrati tvoju igru budućnosti na svoja tri para. Da, treba. Igrat ću igru budućnosti na ova tri moja para. Meni je pohvalio u ovom trenutku i Gerija Johnsona koji vodi Cheltenham. Baš super posao radi, oni su ušli, uveo ih iz pete u četvrtu. Da. I opstava je prošle godine teže, sad izgleda će lakše. A tek opstati. Sad vidimo na primjeru Forest Greena, kad smo mislili da će oni lagano opstati, da. Koliko je to zapravo teško plivati u profesionalnim vodama kad pređeš iz konferencije. I ono, nemaju ni neke kvalitete ekipe, ni ništa. Da, za razliku od Forest Greena koji imaju i cijelo. Moj drugi par, opet Premier Liga, baš čudno za nas. Palace, West Ham, gol. Palace, mislim, obe ekipe moraju da pobede, moraju da idu na pobedu. Ne može to da neko dođe da se zatvori da mu bude x dosta. Bilić je dobio dvije utakmice da spasi posao. Prvu u sredu je odradio majestralno, ne znam, nakon 2-0 na poluvremenu i 10 šansi Tottenhima da bude 10-0, pobedili su 2-3. Nekako mi Bilić tako daje utisak naš da ga vežu s nečim i bace na dno Jadranskog mora, on bi se nekako izvukao, to mi je tako u tom posao. Strava mu je što je Aju proigrao, on je Aju i doveo, pa mu se on odmah povredio, tu malo nije imao sreće. West Ham je nekako igrao dosta hrabro, prosto ih je Tottenham podcenio nakon tih 2-0. I to zato su bili kažnjeni. A sad protiv Palasa sigurno se neće zatvarati. I da hoće, on ima za balete, ovaj će naprijed penal, ugrati rukom neku glupost i tako. Šalas. A Palas toliko mora da imam pobjedu da ću ja možda čak u fantaziju zahoda držim za kapitena. Igraće opet Špicevi Uni Tauzend. Mislim, i obe odbrane su nesigurne. Gol. Ja volim više da imam gol nego 3+. I ovako sva tri tipa su mi različite. Kec 2 do 5, gol. I sljedeće će biti Kec, vidjet ćete. Dakle, 1.85, dobra kvota. To je mali londonski derbi. Tu možda bude prštalo neki crveni nešto. Moj prvi pik je bio iz Premier Lige na 3+, Watford, pošto baš igra nenormalno i oni isto to, ali ja nešto ne volim da tipam Premier Ligu, uvek me iznenadio, bude suprotno. Watford ima 3,5 gola po meču u Premier Ligu, može i više. Moj drugi par, derbi neki, da kažemo, Lige 1, Fleetwood, Oxford, 3+. Čitate najave, vidjeli ste da je Stefan napisao da na Fleetwoodovom Highburyu ove sezone pada prosječno 3,9 golova po utakmici. Ne mora pasti ovih 0,9, nek padne 3. Ja ovdje očekujem jako zanimljivu utakmicu, Fleetwood mi je nenormalno zabavna ekipa, Oxford također. Evo, koliko ste čitali, malo Stefanove najave, u prošlo je baš spominjao menadžera Oxforda, Pepa Cloeta, i rekao je da je veliki, veliki, veliki fan Marcela Bielse, čak ga je jedno vrijeme nešto jurio da on bude mentor, tako nešto, i onda su zajedno gledali utakmicu, i šta je ovaj rekao, kao nešto, su komentarisali neki gol,
I kaže... Ne, gledao su utakmicu i Kolet je dao svoje komentare i pitao Bielsu šta misliš ti o tome. Da. Bielsa je samo ustao, rekao odgledaj još 1000 utakmica pa mi se javi i otiš. Da, ili 10.000, ali tako je? Da. 10.000 utakmice, tako nešto. Da. Uglavnom, jako zanimljivi ovaj priče iz Oxforda i... Ako mislim, gledate sa žetke naše, ovaj, Oxford igra nevjerovatno lep futbol, passing, na dva dodira, na jedan dodir, nevjerovatno. Meni je recimo jako žao što u Leicesteru nije ostao bivši menadžer Oxforda. Ne, nije ostao, mislim da je ostao u stručnom štabu, ali nisam to siguran. Da. Ostao bit će pomoći. Da, žao mi što nije... Ovaj... Pobedio je dve utakmice. Da, žao mi što nije dobio priliku da bude kao recimo Shakespeare što je ostao. Da. Mislim da bi bilo dobro i za Leicester, zašto da ne. Ali u principu nisam to posle siguran ni da je on može da ostane, jer je rekao da je došao da bude pomoći trener. Da, da. A za njega da Oxford igra tako, zadnja tri trenera se mijenjaju, oni igraju dalje tako. Da, da. Dobro, moj treći par, posljednji, Preston, Brentford, Cats 2.30. Eto, Championship, Preston, moja ekipa iz Championshipa. Nisam ih hvatao do sad, kao kažem, podcenjivao sam ih. Sad se vidi da su ti temelji dobri, da će oni da... dobro da idu, ove sezone dobro da guraju, može čak da se bore za play-off. Ima tu kvalitetnih igrača i sad se vidi to što nisu pustili Hughela za 8 miliona, da je to i ambicija fina. I ovaj, zato imaju sve više navijača, a Preston kući nije izgubio ni jednu. Čini mi se da će da dobije ovdje 1-2 razlike, ne više od toga, ali da će da dobije. Brentford 15. mjesto u najboljem slučaju do kraja. Oni imaju najviše šuteva ubedljivo u Championshipu po utakmici. Brentford. Da, ali eto, očigledno nisu precizni. A, da. Moj treći par, posljednji, Portsmouth, Bradford 3+. Očekujem zanimljiv mjesta, dosta golova. Portsmouth igra nevjerojatno zabavan futbal na domaćem terenu, se to posebno odnosi. Kenny Jacket forsira napadačku igru, Bradford je također slična ekipa, ne kao Portsmouth ove sezone, ali po meni je ovaj, i ovdje golejade. Dobro, Bradford nije baš bio takva ekipa, mislim zadnjih par sezona. Da, oni su više bili domaćinska ekipa. Da, sad nešto ove sezone, ne znam... Očekujem malo da, oni su nekoj mini krizija, da tako kažem, ali ja bih... Mene su ono kući, kad sam igrao kutku Keca, baš... Pa više nisu, da, ti da, si računao na tu njihovu su, seriju. Doma. Tri su izgubili kuće ove godine, a prošle nijedno. Da. Ali dobra kvota 2.05. Jeste. Tebe. Tako da ukupna kvota je 48.99, aj 49 računa. Sad možemo da zaokružimo, možemo. 49. To je to. To je to, kačite vaše tipove u komentare, screenshotove, napišite ID, nemojte staviti neka važna imena. I to je to. U utorak se vidimo, ima Championship, tako i cijelo kolo. Nisam gledao, eto. Da, u stvari ima, sjećam se da ima. Sve ima. Ništa, pozdrav. Noć veštica, dolazimo maskirani! Like. Dakle, čovjek bez pola glave i čovjek s ogromnom glavom. Ajde, čao.